Naš jezik je milozvučan. Ja volim da pročitam lepu reč, još više volim da čujem lepu našu reč, a volim i da izgovorim lepu reč kad osetim da su mi usta puna lepote. Uzmimo jednu zagonetku. Biser se momin iz lice roni, znaš li mi kazat šta momu boli? Biser se ronin iz lice, znači klizin iz lice, suza. Biser se momin iz lice, roni, prekrasna reč. Znate, ja nemam ništa protiv horizonta. Ušao je u jezik, neko će pisati tako, ali ja mnogo više volim, ja uživam u reči našoj obzorje. Negujmo srpski jezik.